Tapiška Nandor iz Bajmoka spada u napredne poljoprivrednike mlađe generacije. Sebe shodno svojoj skromnosti ubraja u osrednje proizvođače. Međutim, parametar uspješnosti nije u velelepnoj imovini i moćnoj mehanizaciji, već u prinosima i njihovom kvalitetu. Usmeren na rad i samo rad, Nandor najviše ulaže u zemlju. Samo zbog porodične tradicije održava proizvodnju svinja, ali tvrdi nam da se ona zbog stalnih oscilacija više ne isplati. Pa u ovaj naš objekat sa pomoćnim objektom nekad je moj tata po 30 nazimica držao. E sad ja imam uglavnom oko 5-6 i ako vidim da je boja cena onda naletim, onda imam 12 i onda ponovo padne cena, onda ja ponovo prodam, pa da ne kažem iz prazne u šuplje. Posao sa svinjama funkcioniše isključivo zbog činjenice da imaju sopstvenu hranu koju kao ni svoj rad ne računaju u rashodnu stranu. Da vam kažem, meni prase ko prase, ne volim ga prodati. Ja volim kad je tovljenik 123 kila i onda i više novaca dobijem za to. E sad, ne računam koliko pojede. Da bi ja sve računao i moj posao ni ne treba računati više. To radimo da bi radili. E sad, ne kažem da nemamo za naše zamrzivače mesa, ne moram kupovati u mesnici, ali zarade ja od toga ne vidim baš. Inače, tovljenici su kvalitetni, mesnati, baš onakvi kakvi bi trebalo da budu. Ja volim ono, na landras, na zimicu pustimo i očkšir nerasta i malo duroka. I to najbolje prolazi u selo. E sad, nekad smo mi za pijetrene tu bila velika galama oko toga, samo pijetren, ali to kako je došao u modu, tako i izašao. I pored svog truda i znanja koje se prenosilo sa kolena na koleno, Nandor je sada možda i najbliži odluci da se mane svinjarstva. Što se našeg stočarstva tiče, isključivo svinjarstva, ja ne vidim budućnost. Ponovo cena praseta bio 220 dinara, a ponovo je pao na 170. I što se našega sela tiče, nemamo ozbiljnog otkupljivača. Nadkupci uglavnom otkupljuju, ako otkupljuju. I onda nas ucenjuju i nema od tog budućnosti. Ne znamo šta će biti sutra, kamoli znali šta će biti prek sutra. Svačim se moramo baviti da bi išli od danas do sutra, jer sad nema cena svinja, sad nema cena ovaca. Na kraju vidite žito je bilo 17.30. Što se suncokreta tiče, malo je boji rod. Mi silo se nemamo, a godine na godine cene jako variraju. Mi nismo stabilni. I ne možemo neku buduću proizvodnju da izmislimo, da vidimo šta će od nas biti. Sve farmere ubija upravo ta neizvesnost, dok njihove kolege na zapadu znaju par godina unapred na koju cenu mogu da računaju, kao i da će država pokriti veće cenovne oscilacije ako bi do toga uopšte došlo. Ovde niko ne zna šta će to navodno tržište doneti početkom jeseni, a šta pred novu godinu. Da mi znamo naše cene unapred, nešto da planiramo, znači da pravim šupu, pravim neki hangarčić, ne moram ja veliki hangar, ali jedan manji hangar da napravim, da znam od čega, gde, kako, ali tu kod nas dosta slabo što se od toga tiče. Nema stabilnosti u proizvodnji. E sad, ko to diktira, ko to tempira da tako bude, ja to ne znam, ali mislim, što se moji svinja tiče, ja mislim totalno ih uništiti. Ja sebe smatram jedan srednji proizvođač. Znači, ima veliki i ima mali. Sad ti srednji nestaju. Nema ih. Ovcama odavno ne trguje i one se drže za sopstvene potrebe kao deo tradicije domaćinstva Tapiška. Na ovoj farmi ima još stanovnika, a među njima značajno mesto zauzimaju gunići koji su tu radi ravnoteže u ishrani. Istraživanja naime kažu da njihovo meso uopšte ne sadrži holesterol, pa posle svinjskih specijaliteta red je da se organizam odmori ovim zdravim mesom.